Jeste, to je, to govorimo od početka, onako od prvog dana, ja sam to njima jasno rekao i u slučajnici. Jesu to upamtili oni? Pa, nadam se da jesu, ja hoću s time da onako da ih malo rasteretim, da prebacim, eto, na mene te neki pritisak, ako to može tako da se desi, znam da je i njima normalno u nekim glavama uvek negde stoji to gde se i mi nalazimo i u kakvoj smo situaciji, što se tiče tih bodova i pozicije trenutne i tako dalje, ali kažem, da bi bio pobednik moraš pobednički da razmišljaš, znači drugačije ne može. Ako uđeš u borbu i u rat kalkulantski, bojažljivo, nećeš sigurno dobro da prođeš. Znači, to je ono što vam upravo, što smo pričali što se tiče tog domaćeg i gostujućeg terena i tako dalje, idemo na gostovanje samo da ne izgubimo. Ja to ništa ne shvatam, znači, pa što idemo onda, zašto, znači, ali dobro, to su već